Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo kvadratnu jednačinu. Ova kvadratna jednačina je data pomoću razlomaka i mi ćemo tu kvadratnu jednačinu da rešimo tako što ćemo ove razlomke unakrsno da izmnožimo. Dakle, množimo ovaj razlomak sa ovim i množimo ovaj sa ovim. Dakle, to će biti 2x plus 1 što množi x plus 1 da je jednako 4 minus x, što množi 3 minus x. Mi smo ovde inače imali razlomke i sad da bi ovaj zadatak bio na snazi, potrebno je da budu ispunjeni određeni uslovi. Uslovi su da sve ono što se nalazi ispod razlomačke crte mora da bude različito od nule. Znači ovo 3 minus x će morati da bude različito od nule. Sad ovu trojku kad prebacimo, promenit će se znak i bit će da je minus x različito od 0 minus 3, odnosno minus x će biti različito od minus 3. Pomnožimo jednačinu sa minus 1 i imat ćemo da x različito od 3. Dakle, ne smemo da dobijemo rešenje za x da je 3. To je prvi uslov, a drugi uslov je da ovo drugo što imamo ispod razlomačke crte, dakle x plus 1, i to mora biti različito od 0. Dakle, ovde ćemo tu plus jedinicu da prebacimo sa desne strane, ona će postati minus 1, znači x će biti različito od 0 minus 1, odnosno x će biti različito od minus 1. To je drugi uslov ovog našeg zadatka. Sada kada smo videli uslove ovog zadatka, potrebno je da izmnožimo ove zagrade, znači množimo svaki element iz prve zagrade sa svakim elementom iz druge, znači množimo 2x puta x, to će biti 2x na kvadrat, onda množimo 2x sa plus 1, to će biti plus 2x, onda množimo 1 sa x, znači to će biti plus x i množimo 1 sa 1, to će biti 1, to je dalje jednako, ovde imamo sa desne strane istu situaciju, množimo svaki element iz prve zagrade sa svakim elementom iz druge, 4 puta 3 to je 12, 4 puta minus x, to će biti minus 4x, onda množimo ovo minus x puta 3, to će biti minus 3x, i množimo minus x puta minus x, to će biti plus x na kvadrat, jer minus i minus da je plus x puta x, to je x na kvadrat. I sad želimo sve da prebacimo sa leve strane, dakle ovo što je već na levoj strani, samo ću da ga prepišem, a ovo što je sa desne strane prebacujem na levu tako što mu menjam znak, dakle ovo 12 postane minus 12, minus 4x je postalo 4x, zatim imamo plus 3x i minus x na kvadrat, da je jednako nuli. Znači svima ovima smo promenili znak čim su oni promenili stranu i došli sa leve strane. Sad grupišemo kvadratne članove, imamo dakle 2x na kvadrat minus x na kvadrat. Sada želim da grupišem ove linearne članove, znači imamo 2x, x, plus 4x plus 3x, znači imamo plus 2x plus x plus 4x i plus 3x i imamo brojeve plus 1 minus 12 i to je to, znači plus 1 i minus 12 da je jednako nuli. Sad to sređujemo, 2x na kvadrat minus x na kvadrat, to je x na kvadrat, onda ovde imamo 2x i 1x, to je 3x i 4x, to je 7x, i 3x, dakle ukupno to je 10x, znači x na kvadrat plus 10x i ovde imamo plus 11 i minus 12, to će biti minus 11, to treba bude jednako nuli. Znači kod kvadratne jednačine koja glasi ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli, potrebno je da pronađemo koliko je a, koliko je b, koliko je c, dakle a je koeficijent uz x na kvadrat i to će biti jednako 1, b koeficijent uz x, to je 10, odnosno plus 10, i c je slobodan član, znači bit će ovo minus 11. Sad želimo da rešimo kvadratnu jednačinu, rešit ćemo je po formuli x1, 2 jednako minus b, plus minus koren iz b na kvadrat, minus 4 puta a puta c, kroz 2 puta a. Dakle, x1, 2 će biti jednako i sad samo menjamo ovo ovde što smo našli, znači imat ćemo minus b, to je minus 10, plus minus koren iz b na kvadrat, to je 10 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c je 11, pardon, c je minus 11, zaboravio sam ovaj minus, kroz 2 puta, odnosno 2 puta 1, dakle x1, 2 će biti jednako minus 10,
plus minus koren iz 10 na kvadrat, 10 na kvadrat je 10 puta 10, to je 100, minus 4 puta 1, to je 4, minus 4 puta minus 11, to će biti plus 44, kroz 2 puta 1, to je 2, dakle x1, 2 će biti jednako, minus 10 plus minus koren iz 144 kroz 2, x1, 2 će biti jednako, minus 10 plus minus, mi znamo da je koren iz 144 12, pa sa 2. I sad to račvamo ovu jednačinu na dva dela, dakle prvo rešenje će biti kad uzmemo recimo predznak minus, imat ćemo minus 10 minus 12 sa 2, a drugo rešenje će biti kada uzmemo predznak plus, znači bit će minus 10 plus 12 kroz 2. X1 će biti jednako minus 10 i minus 12, to je minus 22 pa kroz 2, odnosno x1 će biti jednako, ovo može se skrati sa 2, odnosno može se zapiše kao i minus 22 podeljeno sa 2, dakle prvo rešenje će biti minus 11, drugo rešenje isto dobijamo tako što ovo sredimo, minus 10 plus 12, to će biti plus 2, znači plus 2 kroz 2, ili to može se napiše kao 2 podeljeno sa 2, 2 podeljeno sa 2 je 1, i sada kad smo dobili ovo drugo rešenje, potrebno je da pogledamo ove uslove. Imamo uslov da x mora bude različit od 3 i da x mora bude različit od minus 1. Dakle, nijedno od ovih rešenja niti je 3 niti je minus 1, tako da prihvatamo oba ova rešenja. Dakle, ova naša jednačina ima dva rešenja, minus 11 i 1. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.